Pozdrav svima ljudi, Buca ovdje i danas igramo Brawl Stars. Zašto nećemo otvarati kutije kao što vidite, možda i hoćemo ako skupujemo sad još tokene. Malo pre sam kliknuo za snimanje, mislim možda nisam dobro kliknuo. Sve kutije sam otvorio, ovdje sam stigao i uzao Dynamika i nije mi se snimilo i poludeo sam, tako da sam odlučio ovako da snimim jedan klip. Idemo Dynamika. Ajde, Tara i Karu sa mnom. Znači Dynamika mi se jako sviđa. Ovo, ubiša. Što je ovdje moje? Ovo je preglasno za moje uši. Ovo, Frank. Dobro, Frank je gotovo. Daryl. Ajde, bro, bega, dima li deli? Mi imamo samo jedan, da smo sad ovaj uzeli. Drugi, osim ako nas ovaj ludak ne ubije. Da. Imamo dva. Sad čekamo ovog njihovog robota, gdje je? Ovdje. Daryl je tamo naišao na bombe. Op. Šta bi već? Dobro, važno da se snimanje nije kliknuo, a ne znam što sam kliknuo. Hoće li ovaj robot da gleda nas? Da su dobili robota level 100. Na Karla, na Karla. Odlično. Uje. Bega, tada je. Imamo šest. Oni imaju... Došao je robot. Imamo samo ponaj gore. Idemo. Znači igrao sam malo. Ovako sa drugarima i... Veoma... oduševljen kakvi su ovi nuli dugari. Inače, kada sam bio u onom prošlom klanu, iako sam dugo u ovom, šta je Benny, bio u prošlom klanu, skoro niko nije htio da igra sa mnom. Nije skoro, niko nije htio da igra, a kada Ivan prešao u ovaj klan, pa sam prešao i ja, svi me zovu. Malo pre su me zvali i odbio sam digre, što sam snimao. Begaj! Dobro. Ajmo je. Koji je on uzeo? Imaju 9. Odbi Daryla. Kako pravi ovakvi damage? Šta je ova Tara sam koji je ovdje? Dobra, pokrenuo. Kabum. Oni imaju 28, kada su oni uspjeli da skupe za ovako vreme ovoliki broj šarafova? Normalno mi sada gubimo. Okay.
Joja. Dobro, token, dobro, 40. Prva kutija. 30 kojnica. Barley može. Ajde, što nisam dobio Dino Mike da ga odmah levelu. Da ga odmah podigne. Idemo. Solo showdown. Isto Dino Mike. Ajmo. Mama, vama jedna. Još jedan Dynamike je blizu. Evo ga. Čekaj, ja pokušao njega da ubijem. On beži. Mali vama. Još jedan. Odlično. Imamo dva za sada. Vamo je Leon. Kde su otišli? Jau, daj na maj. Videli smo te. Bum. Kako je još uvek živ? Nije ubio Pam. Kako se išao? Vamo je Riko. O, ne znam ko me puca od pozadi. Mislim da sam Petro. Da, i Petrofeja. Nema više tokena. Da, nema više. Idemo po. Na ovaj klip će da bude kratak. Pošto nemamo ništa specijalno da radimo. Znači, otvorio sam malo pre 15 kutija, ni jedan gem nisam dobio. Absolutno ni jedan. Joj. Derila, rekli. Dobro, sve malo mene. Pukni! Kako ja što me živ? Alo, prijatelju! Maš ti neki pancir? Te ću da ga jurim do ujutru ovako. Gaj bro, ovaj će sad meni da pobegne. Ali negde neka kutija. Nema ovdje ništa. To je svojega broka. Bum. Moj si prijatelj. Kako sam bacio ovo vrljavo. Sad me pritara uz čoša. Četvrto mesto. Ranka. Što se čuje ovaj kako se vrti? I sad ćemo da pozovemo nekog. Neko bude htio da igra. Ajmo. Hoćeš, nećeš. Hoće da ih smaram, pa čak i ako igraju i... Nismo igrali pljačku, ili pljačka jeste, dva Dynamike i koja je ovog broka.
A, Martis, nisam te primetio. Bacaj bombe. Šta je ovo? Bacaj. Ovo je već imao. O, man bre. Stavite me. Jo, kako mrzim ovako. Dobro je, ulti. Buć. Ako me pravi više damage, oni nama ili mi njima. Mamo, ono ulti. Begaj. Raketo, jedno. Oj. Kuda ima avion na ramenu, pa samo ispaljuje ove rakete. Puć! Nije najprecizniji, ali ja idem. Gdje su ove moje, ali ovdje samo ja pravim njima devič. Oni samo stoje ovdje. Nisam pobedili. Beže. Pa ne njega. Mi i ovo smo pokrali. Mi smo igrali Game Grip. Game Grip neću se daj na majkom. Igrat ću... sa P. Kako je ovo bug? Bully code. Ajde. Au, au. Top. Odlično, gotov si. Ode sad da ga postavim. Sorry, neće ne da ga postavim. Da ga sad ću postavim. Ne! A gdje ti da rikneš? Gdje ja da riknem? Šta radi ovaj? Gdje je ovaj? Gdje su treći? Ili je i on rikao? Pošao se negdje. Odlično, begaj. Ajde. Barem jednu da pobedimo. Star player Penny. Naravno, ne dobijamo ništa. Osim trofeja. Token doubler za samo 29 gemova. A ja sam sve gemove pukao na onaj big box. Malo i ovaj special lofter. Special offer. Šta je meni? Offer. Ovaj. Kako odigrat ćemo? Ovaj.
došao u dom da igra neko sa nama. I uzet ćemo... Neću daj na majka. Uzet ću Franka. Što si ljud? Ajmo levo. Sorry, idite levo, ja ću testa. 3, udri. Udri. Dobar. Imamo okupno 2. Da ćemo sada džini. Čekajmo, ovdje je jedan. Malo 3. Ovo Jesse poko. Neko te ide oko. To si? Kako sam možda? Begaj. Begaj, Džini! I ja sam pobegao. Joj, da sam malo bolje nadišanije ovog, bo ubio bi ga. Na koncert. Nadam se da lepo sviraš. Klikni do nas. To obišem. Žini ve. To će biti to. Nećemo još ništa da igramo. I poslije.